Vreme za scenu dana uživo predstava Naš sin koji potpisuje Patrik Lazić biće odigrana na ovogodišnjem Prajdu u Hartefa kući. U predstavi igraju Dragana Varagić u ulozi majke, Aleksandar Đinđić u ulozi oca i Amer Ćorović kao sin. Glumac Amer Ćorović je upravo naš gost. Dobar dan i hvala ti što si ovdje. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo da početku da čujemo o čemu se radi u predstavi Naš sin. Pa Naš sin je autorski projekat Patrika Lazića, to je jedna porodična drama između, kao što ste rekli, oca, majke i sina. Pomenuli ste Draganu Varagić i Aleksandra Đinđića. Ono što je zanimljivo je da igramo u novom prostoru, u novom Hartefaktovom prostoru, to je u stanu Bulevaru Despota Stefana broj 7. I kažem, to je porodična drama koja se odigrava za stolom između oca i majke koji čekaju da dođe njihov sin na večeru i onda se pokreću određene teme. A sin treba nešto sigurno da im saopšti. Pa on im je saopštio, ali da oni nisu da to skroz prihvatili i nekako dolazimo do suočavanja između njih. Naravno, roditelji to prihvataju ili ne prihvataju. Njegov seksualni identitet, za njega to nije nikakva tabu tema. On potpuno otvoreno i direktno govori o tome. A sad je na njima, hoće li to prihvatiti ili neće. Kako si se ti snašao u toj ulozi? Kako ti je bilo? Verujem da si dosta stvari iz svog privatnog života odnosi sa porodicom, da negde moraju da budu uvršteni kada se pravi lik. Pa znate kako, meni je ono što je najbitnije, što sam sa Patrikom pričao na početku odmah, da to nije važno da to bude prevashodno gej priča. Nego nekako mislim da svi možemo da se pronađemo u tome. Imamo, čini mi se da nas je to nekako poznato, da u svakoj porodici imamo tih nekih neizgovorenih tema. Svaka porodica, čini mi se, ima neku tabu temu u kojoj se ne priča, tome se ćuti i tako dalje. Ovdje je prosto, Patrik je, to je njegov autorski projekat, dosta toga je njegovo. On nekako bio jako spreman, znao je šta hoće da uradi, šta želi da postigne s ovim. Dosta nas je spremao, gledali smo puno nekih dokumentarnih filmova i nekako smo zajedno stvarno pravili tu priču da nekako imamo s jedne strane njih kao predstavnike, da kažem, neke starije generacije kojima tu nekako ništa nije jasno, potpuno su zbunjeni i nekako ostanu u tome da nije ti do kraja jasno da li su oni to prihvatili ili nisu. A sin s druge strane, on je otišao van zemlje, on ima svoj život, ima svog partnera. Njegov zadatak je bio jednostavno da njima to saopšti. Pa da, da im kaže nekako na najnormalniji način, a sad oni kako će se sa tim izneti, to nije više njegova stvar. Interesantan pristup zato što mnogi ljudi nemaju prosto hrabrosti da na taj način govore sa svojom porodicom. E sad, ajde da čujemo malo ko je Amir Ćorović. Ono što mogu da kažem gledalcima jeste da je tvoja negde karijera počela zahvaljujući predstavi Beton Mahala i Nedim je juče, tvoj kolega iz Novog Pazara, bio naš gost. Dakle, vaš je put krenuo odatle. Kako ide? Da, pa mi smo krenuli tačno u septembru 2014. godine smo počeli sa Banetom Trifunovićem i Rifatom Rifatovićem da spremamo tu Beton Mahalu. To je predstava koju smo radili u našem Novom Pazaru i o našem Novom Pazaru. Pričali smo neke naše priče i nas, pored Nedima, igralo još, Nedima i mene igralo još sedmora mladih ljudi. I onda smo u januaru 2015. godine izašli sa tom predstavom koja je izazvala razno razne reakcije. Igrali smo je preko 80 puta u celoj, da kažem, Jugoslaviji i te 2015. smo Nedim i ja upisali Fakultet dramskih umetnosti. Jugoslaviji, si siguran? Pa, ja volim tako da kažem. Jel da? Dobro. Da, više da, ili region, sve jedne. Tako da, te godine smo Nedim i ja upisali Fakultet dramskih umetnosti. Naša koleginica Ema je upisala Akademiju u Novom Sadu. I nekako sve ostalo je krenulo svojim tokom. Kako je glumcima koji dođu iz Novog Pazara i koji dođu iz nekih manjih mesta u Beograd da se probijaju? Ti imaš sada na repertoaru naredne sezone dve predstave u Beogradskom dramskom pozorištu. Pa znate kako, mislim da nije ništa tu, nema velike razlike između dece koje su iz Beograda i s ostalih gradova. Mislim da je to nekako najvažnije da ljudi shvate. Meni je i nekako mojoj porodici bilo to kad sam ja prvi put rekao njima da ću probati da upišem Fakultet dramskih umjetnosti, to je stvarno nekako bio šok, kao, ma gde ćeš ti, ko će tebe da primi, kao, nemate vi... Nemaš vezu. Nemate vezu, da vas nema ko da gura i tako dalje. Međutim, upisali smo, eto, na mojoj klasi je bilo nas dvojica iz Novog Pazara, bio je kolega iz Niša, bio je kolega iz Trebinja, tako da je vrlo... Dakle, naslov predstave za tvoju porodicu bi bio Naš sin ipak glumac. Naš sin ipak može. Jel gledaju sad roditelji?
Pa nadam se, ne znam. Bilo bi dobro da te podržavaju i da gledaju. Podržavaju, naravno. Hajde da najavimo te predstave koje kreću od nove sezone u Beogradskom dramskom pozorištu. Da, igramo tog zaljubljenog Šekspira. U martu je bila premijera. Već igramo 2-3 puta mesečno na repertoaru. U septembru ćemo gostovati u Banja Luci. A 9. septembra je premijera Mizantropa u režiji Juga Đorđevića. 11. je repriza. Koga igraš u tim ulogama, u tim predstavama? Pa u Zaljubljenom Šekspiru igram Johna Webstera. To je jedan lokalni mangup koji kasnije postaje veliki engleski pisac. A u Mizantropu nekako... Žao mi je što će glavnu ulogu igrati glumica Ljubinka Klarić. To je ipak uloga za glumca, ne za glumicu, i štete što mi mladi ne igramo to. Nemoj da diskriminišeš sposobnosti Ljubinke Klarića. Šta mi se, naravno, tamo posle, to je bila fora. Tako najavljamo našu predstavu. A, dobro. Tako ćemo najavljivati našu predstavu. Igram Filenta, to je najbolji prijatelj Mizantropa, odnosno Alcesta. I nekako pravimo tog Mizantropa nekako malo savremenije. Ono šta u stvari danas znači taj Mizantrop, šta je Mizantrop danas u našem društvu, odnos mladih i starijih glumaca, glumica i glumica i tako dalje. Ono što mi je kolega iz režije rekao, da si u ovu emisiju došao sa probe, koje predstave u pitanju? Pa sam Mizantropa upravo, da. Ali prilično si raspoložen s obzirom na temu predstave. Jesam, stvarno jesam. Uživamo, jako je dobra atmosfera, divna energija. Pored Ljubinke Klarić igraju i Sidora Simeonović, Marija Pikić, Stojan Đorđević, Ljuba Bulajić, Nema veze, ako ne može da se sedi. Lazarov i ja. Tako da, stvarno nam je divna ekipa, uživamo, lepo radimo, eksperimentišemo, probamo svašta i to je to. Hvala mnogo na tvom vremenu i ovom razgovoru. Izvinjavam se, Milošu Lazarovu, setio sam se imena i prezimena. Dobro, da bude sve pošteno do kraja. Izvinjavam se. Dakle, Amar Ćorović, zapamtite to ime. Hvala vam. Hvala mnogo na razgovoru.